Dobroveče. Plodovi prirode. Još jedna epizoda o tinkturama. Ovaj put o tinkturi protiv gljivica na nogama i noktima. Sastav ove tinkture je alkoholno-vodeni rastvor, biljaka čili i crembuš. Gljivice su veoma otporne i treba biti uporan u njihovom tretiranju tinkturom. Upotrebljava se tako što se ujutru i uveče tinktura maže na obolela mesta, sve do izlečenja. Gljivice na nogama i noktima ne treba shvatiti olako. Ljudi često misle da time što su gljivice na noktima, da to nije ništa strašno, međutim gljivice su same po sebi otrovne i kroz nokte, krvotok, kožu, kroz znači čitavo telo, one luče svoje otrove i mogu biti opasne po sveukupno zdravlje. Tako da, ukoliko imate gljivice na nogama i noktima, upotrebite nešto kako biste ih se rešili zbog vašeg zdravlja. Ovo je bilo sve što se tiče tinkture protiv gljivica na nogama i noktima. Budite i dalje uz Plodove prirode. Pozdrav!